Vule, pozdravi, vule, evo okreni se. Pozdravi Čikadeja Surđopalja, kaži zdravo Čikadeju. Čikadeju Surđabaju. Kako si ga zajepo. kaži mu intelektualštino jedno. Glaštio. Neberi si. Ajoj, kome? Ne ti, nego Migarako. Ko? Migarako. A je li to ptica trkačica? Jeste. Ćao, pozdravljene! Kaži čao, Čikadejo, Surđopalju! Surđopalju! Ćao! Sam ga zajebeo! Sad si ga zajebo, brate, debelo si ga zajebo! Čekaj, da uzme loptu. Da ga pogodiš. Mek, mek. Šta si radio sad? Vulejo, vulejo. Vulejo, vulejo. Reći baba. A? Reći baba. Šta baba? Baba Zora. Gde je baba Zora? Keva, znači. Baba Zora zvana Keva. Nekako ga zajeba u ribu. Da vidim. Zajeba u ribu. Kada ga upuća. E ga upućo? Nije još. Ne. Upajo je. Ko je? Ona teče lekačica. Vule, vule. Mama! Ojo, nemoj da me plašti. Hajde. Yeah.